Učenici starijih razreda osmogodišnjih škola imaju prilike da pokažu svoje umeće u raznim sportovima, među kojima i mali fudbal, ali učenicima mlađih razreda jedinu šansu što se fudbala tiče pruža škola Bubamara. U pitanju su razredi mlađi, znači od prvog do četvrtog. Znamo da oni imaju školsko prvenstvo u malom fudbalu, ali to uglavnom igraju, znači, najstariji dečaci sedmog i osmog razreda, predstavljaju školu, a evo mi pokušavamo, škola fudbala Bubamara, da svake godine damo šansu i najmlađoj uzrasnoj kategoriji da pokažu šta znaju. Tokom ovog meseca i maja meseca ćemo obići, znači, sve osnovne škole u Paraćinu, odradit ćemo i turnire i u selima u Paraćinu, a maj mesec je predviđen za finalni turnir, gde ćemo najverovatnije na terenu kod stadiona fudbalskog kluba Jedinstvo, na terenu sa veštačkom travom, odraditi taj finalni turnir, gde će biti puno dece, predviđene su i nagrade za sve učesnike turnira. Svaki godine za učešće na turniru javlja se veliki broj dečaka, ali sve više i devojčice. Time se postiže osnovni cilj da se što više dece bavi sportom. Sistem takmičenja u okviru ovog turnira je sledeći. Prvo se organizuje na nivou škole, znači odeljensko takmičenje prvih, drugih, trećih i četvrtih razreda, onda se napravi reprezentacija, znači svih tih razreda, i na kraju ide finalni turnir. A što se učešće devojčica na ovom turniru tiče, one većinski procenjuju da su bolje od dečaka, dok ovi tvrde da nemaju pojma. U vezi sa tim danas je pala i jedna opkada. Pretpostavljam da ćete sve, tako da igrate fudbal. Da. A što fudbal? Od kada devojčice igraju fudbal? Pa zabavno je. Zabavnije nego neki drugi? Da. I dobro, šta mislite, se boje od dečaka? Ne. Da. Boje? Ti kažeš ne. Ne. Boje kad oni stalno treniraju, da. Tako? Pa da. Pa možda smo i bolje. Nikad se ne zna. Pa nikad nismo probali. Da. A kažete mi, ali vi imate ženski tim ili ste pomešani sa dečacima? Pomešani smo sa dečacima. Dobro, šta najviše volite u fudbalu? Šta da igrate? Šta, da budete golman? Golman. Da igramo. Šta da igrate? Navalu, odbranu, napad. Vi ne znači da igrate ništa. E, si siguran da ne znači? Siguran sam. A ti? Pa možda. Možda i naučiti. Kakvi su vam timovi? Jesu izmešani dječaci i devojčice, tako? Koji je? Pitajte kapitena. Ajde, kapitena, dođi! Kaži, dobar dan, kaži ti meni, ovaj, pošto imate tim sastavljeno od dečaka i devojčica, tako? Da. A tvoj drug kaže, one nemaju pojma. Pa sad ti meni kaži, šta očekujete vi ako one nemaju pojma? Očekujemo da vidimo da one nauče nešto da radimo. E, tako. A šta ako mi pobedimo? A šta? Pa će onda? Onda ne. Kupajte nam čokoladu. E, tako, e, važi. I to Milka. Ona je jagode od jagode. Ona velika. Može, ajde. Malo takmičarskog duha dobro doće, a rezultati će pokazati ko je koliko dobar u ovom sportu. A Dragan Sokolović o zainteresovanosti dece za turnir kaže. Mi smo dečake i devojčice navikli na taj turnir, pa čak kad zagasnimo malo, podsjećaju nas u gradu, kasnite, kad ćete doći. Eto, mi smo došli i danas će biti lepo. Prvu utakmicu propratilo je burno navijanje, devojčice su bile najglasnije, pa ako ih šut bude služio koliko i glas, dečaci imaju sve šanse da izgube opkladu.